Slušate Indeks 202. Slušate novi Indeks 202. Danas imamo jednu mladu emisiju, to je tačnije posvećena mladima, pošto pričamo o portalu Mladi i Evropskoj predstavnici mladih. Sa vama do pet, Jovana i Ksenija. Dobro večer svima. U svoje lično ime i u ime svog tima zahvalio bih vam se što ste došli i odvojili vreme i na taj način pomogli našu humanitarnu akciju, ali i da zajedno sa nama proslavite godinu dana postojanja našeg sajta. Čuli ste osnivača portala Mladi Aleksandra Dašića, kao i delić atmosfere sa njihovog prvog rođendana. Portal Mladi je servis koji se trudi da svakodnevno objavljuje informacije i vesti o brojnim seminarima, obukama, treninzima, stipendijama kako u zemlji, tako i u inostranstvu, mogućnostima za stažiranje i usavršavanje, studijskim putovanjima, poslovnim ponudama, ali i drugim zanimljivim sadržajima koji doprinose kvalitetnijem informisanju mladih. I njihova želja je, kako kažu, da informišu, inspirišu i motivišu sve zainteresovane kroz brojne aktuelne konkurse. Razgovarali smo sa Danilom, Mašom i Anđelijom, koji su nam rekli kako su počeli da rade za portal i da li je potrebno novinarsko iskustvo ili znanje da se pridruže njihovom timu. To je pokrenuo, dakle, Aleksandar Dašić napravio je posle portala, napravio konkurs za nove saradnike i ja sam to video, ne znajući stvarno zaista za portal Mladi do tada, slučajno sam video i razgovarao sam s njim, došao sam kao na intervju, mi smo razgovarali, odradili smo određene pregovore, dogovore, koliko bi rubrika trebalo da bude i on je odredio nekoliko nas za urednike, nas je 7-8 trenutno, uz nekih, na primjer, 30-ak autora. Svi ti autori, neki imaju 17-18 godina, čak su i osnovne škole, ima nekih iz osnovne škole koji pišu pomalo. Ima nekoliko iz srednje škole, ima dosta ljudi sa fakulteta. Nisu to sve ljudi sa novinarskog fakulteta ili nešto što je blisko toj profesiji, već ima i sa drugim. Ne, apsolutno svi koji vole i umeju na neki način da pišu, mogu da pišu. Ja nisam završila fakultet za prava i političke nauke u inostranstvu, a ovde sam išla jedino u školu novinarstva Udruženja novinara Srbije, UNSA, ali mislim da ne, nema to nije uslov za pisanje na portalu. Mislim da iskustvo nije bilo presudno za ovo, jer ima dosta i onih koji nisu imali iskustva, ali su jednostavno krenuli. Mislim da je zapravo presudno to što mi jako dobro funkcionišemo kao tim. Slušali smo Funny We Are Young zato što pričamo o portalu Mladi. Proslava njihovog prvog rođendana je ujedno bila i humanitarna akcija. Gosti su mogli da kupe piće i kolačiće sudbine, a prihod je doniran za obnovu osnovne škole u okolini Smederevske Palanke. Kako izgledaju neke njihove rubrike, rekli su nam Maša Bukvić i Anđelija Anđelić. Portal Mladi je raspisao konkurs, ja mislim u maju ili junu, na koji sam se ja prijavila, to se bilo putem interneta i on tako sam počela da pišem za... Mene su stavili u rubriku Moji izbori na osnovu mojih nekih afiniteta. Ta rubrika se bavi mladim uspešnim ljudima i raznim savetima kako mladi što da napravi izbor i zašto je svaki izbor dobar izbor za mlade ako su sigurni u sebe. Ja sam radila u rubrici Kulturni kišobran, ali onda su se, pošto se jednostavno nekad desi da se neke stvari preklapaju i da mi se sviđa nešto drugo, onda sam počela da radim i za moji izbori, tako da sam trenutno najviše u toj rubrici. Ono što se meni posebno recimo dopalo jeste to što sam pokrivala Beer Fest i Gitarijadu. To je bilo jedno veliko iskustvo, nešto novo, što do sada nisam radila i bilo je jako, jako interesantno. Ovo su bile neke od rubrika. Ostale rubrike koje možete naći na portalu Mladi su informacije, jezikovnje, Kompas kaže Srbija, najave, zanimljivosti, život i zdravlje. Slušajte 202 i novi Indeks 202. Stigla nam je jedna zanimljiva poruka od Nikša Urbanog maga. Student nije zapalio žito, student je zapalio preko grane. A koja je budućnost portala, rekao nam je Danilo Grbović, jedan od urednika.
to će već da krene malo ozbiljnije. Do sada je to bilo, nije bilo striktnih rokova. Sada, od kako ćemo napraviti novi sajt i primiti nove saradnike, nove autore, imat ćemo neke rokove gde će šta ko da piše, do kada mora da se to preda, imat ćemo kalendar određenih datuma o kojima će se pišu neke teme, tako da u budućnosti mislim da to može da se razvije kao dosta dobar portal, ali ne kao mainstream, kao što su, na primer, Telegraf, Blitz, B92, RTS, šta god, nego više nešto što se tiče samih mladih i neki tekstovi iz kojih možete zaista da naučite nešto. Slušali ste novi Indeks 202. Današnju emisiju realizovali su Saša Marković, Ivana Milutinović, Jovana i Ksenija. Ostanite uz 202, sledi kult. Do slušanja.